Jovan Dučić. Moja ljubav. Sva je moja duša ispunjena tobom. Kao tamna gora, studenom tišinom. Kao morsko bezdno, neprovidnom tminom. Kao večni pokret, nevidljivim dobom. I tako beskrajna, i silna, i kobna, tečeš mojom krvlju. Žena ili mašta. Ali tvoga daha prepuno je svašta. Svugde si prisutna, svemu istodobna. Kad pobele zvezde u suton nad lugom rađaš se u meni kao sunce noći i u mome tijelu drhtiš u samoći, raspaljena ognjem ili smrzla tugom. Na tvom tamnom muru lepote i kobi, celo moje biće to je trepet sene. O ljubljena ženo, silnija od mene, ti strujiš kroz moje vene u sve dobi. Kao mračna tajna ležiš u dnu mene i moj glas je eho tvog ćutanja. Ja te ne vidim, gde si? A sve druge sate od tebe su moje oči zasenjene.